Drvo se oslanja na drvo, vo na vola, a čovek na čoveka. A, vi ste, druže, kolektor. Kako? Nisam lepo rekao. Detektor. A da, lektor. Izvinite, ja brkam ta zanimanja. Pa, moja žena i ja smo nedavno čuli za taj neprijatni koincident. Jesam dobro rekao? I... Kad goba napravi tu buku. Majke ti ga. Sad mora skidam cijelo lalabo. Jeli, kako ti ja izgledam? Odlično dok ne progovoriš. Prvo, jeste li za neko piće? Ja sam... A ne, molim vas, moj Žika ne pije. Da, ja ovaj ne podnosim alkohol. Da? E, nije ovo Bobin stan. Ovo je moj stan, znate. A Boba ovdje ima prava da stanuje po zakonu dok ne postane punoletan, jeste? Da pozovemo miliciju. Samo mi još to fali. Lud sam bez milicije. Ja odu da spavam, a ti tu žonjaj i roni suze dok ti oči ne pobele. Koliko doni gipsani figure u apoteci. Jeste, znači, profesore, ja se držim one narodne. U životu kod svika možda se slika. Da, da, lepo ste to rekli. Jeste. Kom Kleopatrice, ko vam dade takva imena? Evo ovdje, samo se vi odmorite. Tako. Ja sam Dodo, a tebi ovo sve ostavljam, pa ti to malo posprem. A šta ima novog od vas? Blagodarim. Pa ništa naročito. Totalitarna monodrama. Hoću reći, monotonika. Da, lepo ste to rekli. Halo? Halo? Ajde bre, konjino matora, zar te nije sramota? A na 3. jul od sveg srca da dođe. Bože, kako divno pisu. Vi može povesti vaš muž, pod uslov, da se on ponašati kao kultura. Majke, mogu ja reći. Pa tu nema ništa, samo potpis. Ja. Milan, Jebena Todorović. Odgod izađem, čujem Ebiga. U supermarket Ebiga. Ne znam, šta to znači ti? Pa to znači ti, evo ovako, živeli, ali samo u otmenom društvu. Ebiga! Ebiga! Tražim vašeg solistu, a mog prijatelja Žiku. Pa ne mogu sad, prijatelju, vidiš da sam u aranžmanu. A ne, ne, samo vidite, slobodno, ajte. Pa da. I onako mi je grlo nešto zaribalo. Skoči će, ti se... Vidi kolika je brada, ko tvoja. Kasno Petra. Ovo je tačno. Javite moment. Izvoli, sestro slatka. Žika Pavlović. Kako suzne? Ja sam fizioterapeut. Ona, ja nisam Žika Pavlović. Ali ja imam nalog. Arma, to je greška, me povrati me. Šta mu radila? Ja njega masirala. Toliko za danas, sutra u isto vreme. Nemo pobrati neko Boga te molim. Sad mi je sve u redu. Kod mure brišite na pozornicu dok mi nisam glave odšafio. Jete, što se vi derete na mene? Uhvatili su ga u školi kako se na času ljubi sa nekom malom Ruskinjom. Ona ga prati na klaviru. I ljubi ga, deda. Opaj. Mislim, to stvarno nije lepo. Čekaj, kažeš sa Ruskinjom? Ljudi, pa tu mogu da iskrsnu međunarodne komplikacije. Sad si ti na potezu. Jao, Žiko, pusti me da malo razmislim. Pa što se mrstiš, prijatelju? To su samo ptičice, sreća tvoja što ne lete krave po drveću. Zato ja više volim kokoške.
naročito batake. Da ti poručim drugu kafu. Na, meni to ne smeta. Ja volim ptice. Pa nek ti je na zdravlje. Hvala, također. Ti rekao da je talenat. Moj me insekt nikad ne vara. Instinkt živorade. Da pače. Dobro mi skoči. Nisam dobro broja. Dobro, sad ću ja broj. E, vaš. Vaš? Vaš broj. Jedan. Dva. Tri. Mama, kupi mi ovu tetu. A šta će ti sine, teta? Teo bi da je ženim. Dobar je, vidite, opet! Ođenja! No, no, to nije za decu. Mama, molim te, kupi mi. Kako ne okažem? Ovaj nije toliko lud. Doviđenja, doviđenja. Dominđenja. Znaš onu narodnu? Mnogo volim kad godina izda, sve poskupi po jeftini. Dobro, dobro, znam ja tvoju poeziju. Ovo je morska riba. Pa morska, ne morska, ja sam je pošten ufatio. Ajde be, prijatelju, otkud zubatac u Savi? Stvarno zubatac. I to za leđak. A valjda došao iz ledenog mora. Evo. Evo ti popi nešto, ostalo će ti platiti moj deda Žika. Ko da mi plati? Deda Žika. Jebaću ja Žiki mater. Toliko. Još tri. Gotovo. Prošla mi pauza za topli obrok.